Da li ste se ikada zapitali kada kam prikolica stvarno donosi zaradu? Ova deluje zanimljivo, ali kraj menja celu računicu. Cena je 3300 evra. Za to dobijate polovnu kam prikolicu iz Engleske kod Inđije. Ima 2 ležaja, šporet, frižider i kupatilo. To zvuči dobro za plac, vikendicu ili stacioniranje. Ali za preprodaju, ključ nije samo oprema. Ključ su papiri, stanje i kupovna cena. Lokalni oglasi pokazuju prosek od oko 2787 evra. Ova prikolica je oko 18% iznad tog proseka. Plus je dobra lokacija, blizu Beograda i Novog Sada. Plus su fotografije, kupatilo i frižider. Prodavac ima dug staž i solidan odgovor na poruke. Ali rizici su ozbiljni. Nema brenda, modela, godišta, dimenzija, registracije, niti jasne garancije. Zato je ovo srednji rizik, ne sigurna prilika. Ako je kupite za punu cenu, konzervativna preprodaja je oko 3000 evra. Sa transportom računica ide u minus od oko 400 evra. Moj reseller savjet je jasan. Ne kupovati po ovoj ceni, pregovarati na 2600 do 2700 evra. Tek tada postoji prostor za zaradu.